znam da mislim sada, brate, ja sada ne mogu nije da razmišljam, brate, ne mogu nije da pričam, zašto izgubimo takmisi, šta da pričam, izgubimo, nema ništa da pričam. Tako. Po moje razmišljenje, ja mislim da mi je bio bolje od njih, ali mi imamo dve šanse i ne koristimo, ne dajmo gol. I oni neku šansu dao dva gola i mi imamo veći privi penal i pozdrav Bože, imao sam šansu i ne dao i tako je na debi, brate. Kada ti nije šutira penal, zašto? Ja bio mjesec i pol dana van terena i bio pred, ne znam, dve, tri utakmice i je vandu šutirao penal. I oni uzu loptu i uzme govorstvo. Ja, oni već šutirao dve, preotav, bio isprema bolje od mene i zašto oni šutirao. Brate, sada ne znam šta da misli, šta da priče. Teško je od nas. Mi znam da bio bolje na utakmici, ali šta sad? Izgubimo utakmici, izgubimo već 7 boda, sada teško da vratimo.